Oj, draga bako. Da vidiš, pogodila sam čovjeku da mi pokosi, nije još pokosio, sine. Aj, reko, djeci, zaradi kruva, pa moraš kad bi nije snijeg gotov. A? A dala 320. Za? Ja, na kavu. Za košavinu, evo ja pokosim. 320 za kavu. 300, dala 20 na kavu, a 300, sine, dala za kosu. Aha, ono u redu, što je cijena, jel? Ne, bako, sama si ovdje, jel? Ko će biti? Nema nikoga. Nemam nikoga. Sve u šupičku materu. Eto. Pa kako sad, kako si naučila sama biti ovdje? Ko? Ti. Jesi naučila sama biti? Pa, nikad ja nisam sama, ljudi dolaze, polaze, žene dolaze, polaze. Znaš što te to pitam, zato što si postala medijska zvijezda. Jesam. To ti mogu reći. Jesam, sine, jesam, znam ja to. Reknu oni meni, ne lažu oni. Reknu istinu, jel da? Reknu istinu. Ne, bako, sama si ovdje, jel da? Ko će biti? Nema nikoga. Nemam nikoga. Sve u šupičku materu. Eto. Pa kako sad, kako si naučila sama biti ovdje? Ko? Ti. Jesi naučila sama biti? Pa, nikad ja nisam sama, ljudi dolaze, polaze, žene dolaze, polaze. Znaš što te to pitam, zato što si postala medijska zvijezda. Jesam. To ti mogu reći. Jesam, sine, jesam, znam ja to. Reknu oni meni, ne lažu oni. Reknu istinu, jel da? Reknu istinu. Pa mi, koda znala da ćemo mi doći? Ja to napravim izutra, evo sad, eto. Svejedno što je nedelja, neka je 100 nedelja. Ja moram, tako me Bog stvorio i gotovo. Pa, ako se molim, molim, ako ne molim, ne molim, noj. E. Evo sad nam je, sine, listopad ovaj mjesec, valja... Svaki dan krunicu reći, makar to svećenici zahtijevaju. A šta oni radi? Obaveza nama, baš. Obaveza, jeboka ti. Obaveza, ako ne mogu u dani, moram ustati rano i svijeća gori. Neću svjetla da trošim, jebiga, šta je moj... 300 maraka penzije, tu su mi drva, tu su mi ovo govno. Moram te pitati, jesi nabavila kokoške sebi? Ono je divije krme, ja neću. Znate šta je mi? Zašto, bako? Čekaj. Zašto? Ja bi nabavila i ovcu i cuku da izviniš. I sve bi ja nabavila, a kuću upičku maternu kapojem doktoru. Pa me jebu tamo u bolnicu, u travnji, tamo u novu vilu, jel neđe će me jebat. Nemaš kome ostaviš životinja, jel? Nemam kome da mi se pati i da ja, patim i ja za nja, neću. Jebala su me kompjere, doba komiluga. Eto, moram biti, opet sam malo jednu žaku kupila od čovjeka, donio mi, sam. Šta je sad tu? Sad ćeš vidit. Neću ja sakrit. Mo, mašala, koliki je. Krupan krompir, bako. Je li ovo iz tvoje bašče? Pa ja nis kuće vi. Da drugčije ne lanim. Mašala, bako, krupan. Mašala, jad. Evo. Pa ima kila u njem, baba. Eto. I žuti, i bijeli, i kaj. Kakvi god hoćeš. I svakakvi. Eto. Kada? Ajde, jedi, pusti nešte, posle jes, moć. Hoću ja, bako, jednu da zapalim cigaretu ovdje, ba. Hoću ja. Onda mi je došao jedan čovjek, ne znam ga. Da ti pravo kaži. Kaže, Mare, šta je? Kaže, nemoj više čuvati djeteta, hoćeš mi biti na riječi. Hoću ti biti na riječi. A zašto, rekao? Kaže, evo vidi. Vidjela sam šta se radi, kako se radi, na onom kurcu.
na telefonu. Ja sam njemu lijepo rekla, rekao ja fatam sevap, ne fataš mare sevap, evo ti biti. Pravu ti istinu kaže. Ja. Ne mogu ja kolica sine goniti. Ne smijem. Jebaću čivije kuću. Ko sam prispila mu? A bako, dobro izgledaš, bako. Pa jebeno. Dobro je Bog koji nas drži na ovom svijetu. Pa posao ženu održava. Viš da je non stop si aktivna, bako, jel' tako? Non stop, sine, ja sam... Nema. Na nogama. Radiš nešto, čapak. Ne. Dvorište ti, bako, vidim, super. I to sve sama ti? Sve. Mare. Ne, nikom se ne stidim ni nog svoga djeteta. Svaka čast, bako. Svaka čast, a valja poskočit pa umočit. E, nisam te pitao za tvoju djecu, oni su negdje vani, jel' tako? Pa jesu. Ovo rat je jebovom da izviniš, raščero narod i više ga i nemamo. Nije se više niko ni vratio? Pa slabo volanko. Posle rata. Ko se dofati, neće da dovi. I otišli su iz rata sina ovdale komšija i svašta nešta. A je. Onda neko je i umro sine, neko je poginuo, neka je... Nekome je sine bio rat, bio brat, a nekome sine i poginulo. Nažalost. Nažalost. Bože, oprosti. Aha, nije to tako. Ti, jel da zapamtiš koji je ono ključ bješe? Šta? Koji je ključ? A kako neću zapamtiti, jebom ti njega, meni ne trebaju brojom. Ja znam, nako. Ne obilježiš, jel da, ništa tu? Aj, nećemo daleko, ne mora zaključati. Ja ću zaključati, ne moram. Misli to tome. Jebi, pa ti pravo kažu. Srce moje, nožom ću te bosti. Ja ti ne da živjet u žalosti. Sustala jebi ga, ja sam i uče radila, te da jebaj, nek imaš koju paricu za rad. E. A još neko žive uz vas. E, moja baba. Šta je? Nisam ti dobar nikako. Šta te boli? Vrijeme me ovo da izvineš. A kako mene jebe sakat ovako? Kako mene? Šta ćeš reci meni kazat? Nisam baba dobar nikako, vjeruj mi. Najradije bi sad legao spavat. Eto. Eto bi će. Čičku, matar, sve idem. Gdje poslo, gdje se nagelo, ne ide na sve. Ostan, tako. Eto, ispade bako svijeće. Nekaj, neće, dalje. Joj, da sam znao gocke da ti ponese. On je za potpal. Nekad ja to i ne ležim evako, eto. Ja sebi pripravim trišća. Svega, boli me brega. Drva, suvi, svega. Ja sam palo bako tu. Ja mislio nije. Ti misliš ja tako sporo? Dokle bi ja došla, sine? Da sam ja spora. Ne, a ti si zmaj žena. Ja sam majke mi. Evo je, vidiš li? Ja kako sam te ostavio prošli put, znači ništa mi se nisi promijenila. Kurac, nisam bolan, ostavio se, jebi ga. Znam ja koliko je broj dva, ako ne znam više. Pitaj slobodno. Pitaj, volan. Pitaj, reci, šta si ti? Reko, meni izgleda još bolja nego na onom zadnjem snimku. Pa još mi je neko rekao, a neću vam kazat.
Ne mora. Ne mora. Hoću. A što nisa tamo vrata, a kako ću išće na tako, kakva živina u nije. Ta tamo se zatvore, prozo se otvori i evo ga. Evo sad ću ja bako to riješiti. Hajde riješi, molim. Taj najmlađi je. Eto, zatvorio. E! Nemoj samo galant. Ja moram! Ćemo ovako otvoriti, jel? E tako! E. Eto, bolje će i vatra upati sve. Ne mi reci, jel ti ko dolazio ono jaja, onda se tucaju i tu. Pa ja šta su boga? Boš na koji? Jesi osvojila koji? Ko? Jesi pobijedila? Nisam, vidiš li? Upali je baba, upali je ti isprvi, boga mi. Jedala se kotka. To je sam gospoda radi. Ja ne radim. Kod tam reku neće se upalit vatra. Pa neće pičku maternu, kada se suo. Pa draga bako, reko ima ona kocka, hepo kupi, pa reko da ti donesem da to možeš upalit lakše. A nisam ja znao da ti imaš tako suha drva. Ja imam sve što. Ko papir. I što mi treba i što ne treba. Ostaje. Da druge, melanin. De mi kaži malo ovih fojničana ovdje i što te interesuju od tebi, jel dolaze? Dolaze si. Dolaze, jel da? Dolaze i svak bolan. Nema ko ne dvoji. Ne zna kolega kad je prošli put neko te htio slikat pa ti nisi dala. Pa jesi čuo šta sam mu rekla, sama nigdje nikog nema, samo Bog nadamno. Viš nikog. Koji se ti rekao kurac, kaže nemoj ići s vrata. Kaže da te uslikam. Pa koji si ti kurat? Nek si mu rekao. Pa nije me ni pitao da će prić. Ja? Zato sam se razljutila. Nisi znala ko je ni šta je. Ni znam ko je ni šta je. Koja je pizda materna. A kako je on prvi put došao? Ne znam kako je bilo. Ja sam se predstavio baki. Jest. Uvijek. Ja sam uvijek se predstavio baki. Drugi put nije me se mogla sjetiti odmah, ali je se sjetila. Evo vidiš da ne tražim, da sam joj ja pomenuo. Nek ostavim da znam gdje je. Šta si ostavila tu? Aha. Vidi, momak. Fajcak. Eh. I svijeća. I to je sad neka nova tehnologija svijećom zapalit. Ovo je stalno. Ha? Ovo je stalno kako sam ja postala. I samo tako upališ vatru? Ja, u 4 sata ona je upaljena, jebitinu. Ja sam ustajala s ovom čovjeku. U 4 sata ja mu pripravim šta god da se da pojede, ako nisam u dani, ako je lina gusta bila. I ja mu čaj pržim, ja mu kavu pećem, šta bilo? Hoćeš ti tu da le usjet, molim vas. Hoćemo. Može. A evo bako, ovuda. Evo ti prečac. Neko će, ali kavu zasut je bolotona. Pa daj, pomognem ti šta. Ma šta ću pomoć, bura, nema ništa. Hoće ja nasut vodu. Sad će to sve bit. Dobro. Ti znaš da se ja tebi ne volim miješat u posu. Sad će to sine se. Evo je bako, poželio sam tvoje kafe, Bože sačuvaj. Na kafe. Znači, nema bolje kafe na Dunjavuku. Šta imate tamo, odakle ste? A? Šta imate, odakle ste odakle? Srebrenik, a, Tuzla. A si, jel? Tuzla. Pa znam. Sve za baka, ba joj. Jedna Tuzla, jednu kozu muzla, pa se fali da se sinom rani. De ti nama baba zapjevaj onu, kako ide ona pjesma, zalud majko, zalud konji vrani, kako ide ona pjesma, jaj bako opet zalud majko, tvoj konji vrani, što me nisi oženila lani. Oj, pjesme!
Pa daj popi, nemaj, bilo su ovo, jebi ga. Da podmaže prvo. Grlo joj suha, mora nam malo podmazati. Ti, mora. Što ja? A kam se toga još? Pa malo, kasnije. Ajde, popi. Narajte, pojem ga. Zajmaje on, pusti ga. Pusti ti to. Ja? Bože, sad. Nije reci Mara od jučer. Jel' da? Bako, hvala ti za ovaj razgovor. Što si ja pričala malo s nama. Hvala i vama što ste mi došli, šta? Najprije smo došli da te obiđemo i bez snimanja. Ma, eto, imali smo namjeru da te malo vidi. Hvala ti na onim pačuletima. Marama. Ja, marama, ja. Nisam ja zaboravila. Nema, rekla sam mu dobro. Molim lijepo. A sama sam bila, Boga mi. Rekao, koji si ti kurac, pa me nisi pitao da priješ i da me slikaš. Koji si, rekao, kurac? Ko si? Šta si? Da te kaže, pokažem, Fonjčani. Ja. A rekao, ja, moji Fonjčani dođu, znaju oni doći, jesam? Onaj kome treba dođe, jel' da? Mene ćeš jebavati kako bake, ne treba. Kod bake je sve po kratkom. Sve po kratkom. Besa. Besa kaže. Jel' tako? Jes. Ja sam njima rekla, a to iđe preko čitava svijeta, bona. Tako je. Nek me pročita ako god hoće. Ako sam kakva, znaj. I to je to. Ne jebe mare ni da su ušli. Hvala ti, mare. Hvala ti bilo na ovoj kakvi. To ne znam čiji je bolan. Hvala ti na svemu. Zato što mi je tako srce, ja, srce moje, nožom ću te bosti, neću živjeti u žalosti. Kratko, jasno. Svi još da rimu lijepo kaže. Zna, ona srimuje, vidim ja. Srce moje, koje to on bi te kleo, kaže. Hvala ti. Hvala i vama. Nabaci jednu. Hvala. Da je 100 poslova. Ja. Napravila. Niste vi djeca budali. Šta si rekla za motku? Ovo je moje nalipero. Nalipero? Nalipero. Svaka čast. Va. Šta misliš ti tu? Koliko njoj godina? Pa, ko spržnu magarcu! Jel zajebana? Jel dobro naoštra? Jel zajebana? Nije još! Kamen tamo ima puno kamena, pa ne smijem naoštrit. Vidim svratit će se onda. Vidim kak se smanula ova strana, više od ove. Da, znači, više kopam na nju. Na desnu. Jebem na svako. Jesi dešnjak? Jesam. A ja vidi se. Jesam. Ali mreš tako ti Bog ti ubio. Ne onda lažem. Ne valja to. Ja. A baka nikad ne laže. Ne. Znači uvijek je šta je tu je. Ne laže tu ti kaže kako jest. Jebi ga tamo. Čekaj. Nek imate šta. Sad si ugasio rade. Ugasio mi mikrofon, sve što smo pričali, džaba pričao. Pa što se to radi? Jebe li ti minutu, šadi, šta ne gleda? Jebe li što se to radi? Sad ja moram ponovo pričati o nalip peru. Ovo je u mene nalip peru! Ja sam pa budalnik! Ja kažem iskreno! Svaka ti čast! Koliko je staro? Pa imam godina koji meni. Vidiš da je se jebalo podrano. Ko prženo magare kaže. Podrano jebuo ga. Prženo magare. Nemoj taj bava, bolje ti je. Nije se zezat, znači s motikom. Nije. Može začas.
Pa ovo mi zarađuje kruva. Ja, ja. Ja? Ovo mi zarađuje kruva, sine, da imam dovoljno. Ko što je nama kamera, ja, tako je Mari motika. E! A u mene ovo nali pero. To, tako je. Ha? Modi jedno. Ja, ja ti ne lažim. Odlično. Vidim ja da je ovo. Sunce. Odlično, ne mre ribo. Ja sam mišljala godinama, ne bi tako izmislila. I dobro te služi nali pero. Dobro me služi, pa mogu držat. A isabala se desna strana, dešnjak si. Dešnjak. Još ona meni more za rad kruva. To je bitno. To je bitno. Da je ima još snage u njoj. Ima. Još ima snage u njoj. Jedno iskućala sam četar cure, meni more ibit, jebila. Tamam, taj ti sama. Koliko će biti urada iz onog? Koliko ti bogo će biti pred, onda jedna... Hoće biti 100 kila. Onako pogljeno. A 100 kila? A prikresano, sve sjebano. I nema šta. Mora rast, tijelo, ne tijelo. Mora omesim, tijelo, ne tijelo. Jebite ga tam. Nemojte me zabava, bolje vam mi. E, gdje da te pitan, sad kad sam ovako stijao ovdje i gledam, broj 1. Kako si ti dobila broj 1? Pa što je kuća broj 1, što je najprva? Kako neću znaš? A odkoj su to brojili, svrha? Kako neću znaš? Obično se broji i sulaza u selo. Ovo je Božići, prva kuća, prvi je u broj. U Božićima. Prvi broj je jedan. Broj, nema me, taj bala, valjda znam broj jedan. Pa zna, ne, znam ja da ti znaš da je ono broj jedan. A. Ali, znači, ti se izborila da to bude broj jedan. Da broj je jedan broj. To Mara je, znači, broj jedan. Ja. U svemu. Kuću. U svemu? U svemu, ja. Svemu prva. Ja. Jebim, minutu vam jebim. Upašće skupi. Koji se kurac smijete? I sa onom što sam rekla što je prišao, nije ni pitao. Koji si ti rekao kurac, nakon vrata isto otvorena bila. Još da si mu izvadila na ovu pero kako bi se prepao. E, odi reci da se potpiši. I otišao je, jel da, nijema više priče. Nema, mora ići, budalo jedno, šta ti je? Ne znamo šta ja imam u kući. Pa vidiš ti nalud pera, možeš misliti šta još ima. Svaka šta ba? Svaka čast. E, a ovdje mi je lijepo. Sunce, malo vjetra, malo. Nije ni zima, nije ni toplo. A vidiš što je, sine, oni čisto. Uredno, uredno, čisto, zategnuto. Zategnuto, nema opuška nigdje. Nema ni opuška, nema ni Boga i okina, ništa nema i gotovo, nek čuje tam šta. Kogod hoće. Ja. Kaldrma čista, sve je čisto. E! Ima cvijeća nekog raznog, jel de? A ono su laleca. Lale, procvale. Procvale. Jesu lijepe. Svati ružo, aj, makar po kamenu. Kad lijepo kad... se je gledati rumenu. I opet rimuje Mara. Mara ima smisla i šlifa. Rimuje ko prava kadifa. Ej, da ti budeš vidio kada budu kadife iscvjetale. E, svidio. A mantan je ove godine da kupim udovce. Kad sam udovce, da kupim udovce cvijeće. Da svi znaju da si udovica čim dođe, evo da vidi cvijeće. Nemoj to. Ne. Bolje da ne znaju. Onda nek se iznenadi. Ja ću bosiju. Bosio te ovo. Rekla sam ti teko, ne sadi, bosio daleko. Bosio će lijepo cvijeće. I lijepo je mirši. Miriši lijepo. Ne mi kaži, ima li neki ovako čaj da ti posebno voliš? Što? Od nekog bilja. Ja volim mentu, najviše. Da ti kažem, pravo oni... Jedna me žena pitala, bila, došla ju, kaže, hoćeš Mare supi. Ma ne rekao, ne boli i trbu. Neća lijeka, jel? Nije se naljutla, nije. Ne boli i trbu, rekao. Što će mi? Dajte me mesa. Dajte meni, što drugo? Ja, mesa ba. Imam ja čajeva, sine, od trava, berem, ima... Da mirušu i čitava kuća kad ga nastavi. A koji je tebi najdraži? A meni, ja slabo čaja pijem,
ako sam da taj bolesan, onda ću ga popiti nazvuk. A nako neću. A što onda najviše voliš popiti? Ja, najviše kaburnu popiti. Najdraže piće. Najdraže. I jes, brate, najljepše. Ja. I najljepše ispremiš. I onda, ako kupim sebi meda, imam, izutra pojedem, to mi je sve. I do podne ja mogu biti da ne jedim. Svaka ti čast. Ja ne mogu. Ja ugodim brzo. Ja jok. I onda odem u svoju vrtaču. Pa, kad me nam pane jelo, onda idem vamo dole kući. A voliš med? A ja popijem izutra po jednu kaškicu. Ne smijem puno. Dalje mi bidni. Jebent, minuto, svoj. Bolje je pomalo, jel ne? Hajmo mi, vrijeme je za kaburinu, hajmo. Šta kažemo, hajda, kaburina, jel ne? Da vam, ja, hoćem da vam ispečem. Popili smo, hvala. Popili smo jednu. Pa neka ta, ima kavi. Ajde, dogovorit ćemo se za drugi put. Ajde, dobro. Važi. Ajde, i meni važi. Ja. Eto onda, mare. Živa i zdrava bila. On se samo smije, jesi vidio? Ja ne znam šta mu je. Ko da sam budala, jebem ti minutu tvoju, ti jebem. Znaš ti što se ja smijem, znaš, vrlo dobro znaš. Znaš kako volim ja reći, ko da je na ograjsu. Još da bi ga drugu izbacilo, sine, to. Jel'de? Da je, ne daj Bože, ograjsu. Aha. Lijepo ga ne volja to. Zlo ne čulo, ne biži. Ne valja je ovo. Ma jok. Pa ja se šalim. Da to, ne, ja ne znam svak da se ti šališ tu. Veži. Ne, ja sam tebi rekao, ja se volim našali tako i reći. Ja sam tebi rekao, šalim se sa njim. To, ništa, nisam njemu rekao tako. To iđe daleko si. Ej, dobro. Nije se s tim zezat. To ne treba zezat. Pa šta ćemo mu onda, koji mu je lijek? Pa nije mu ništa tamo. Mora se nasmijati. Nek se smije. Jebeno se nasmije svak. A onom dobrom neće niko. Dobro si rekla, bako. Jel baba zafrkana je doboga miluga? Dibidus! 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 Pozdravit ćemo sve i ovo izgleda. Nema na jeziku dlake nikako ne smeta. Bez dlake na jeziku. Ne. Boljeć bez jezika. Pozdravit ćemo sve iz Božića, evo, Fojnica, pozdrav od bake, Mare i od nas svakako do narednog susreta. Legendarna Mare. Koji će uskoro biti opet. Mare, pozdrav, pravimo pozdrav. Gdje? Evo našim gledalcima. U kameru. Pa to će biti, meni Oliver sve kaže, ko pozdrava, ko ne pozdrava, šta će s tim svojim novinarima. Koji će im kurac reći? Znaju oni šta će reći. Volim vas sve, kaži, ja. To je to. Eto, sve vas pozdravlja, baba Mare. Ja. To je to. Ja sam dobila sine staru nošnju iz Amerike. Čak iz Amerike. Moje dijete. Bako, jel ona je WC i radi gore? Koga ja nemam tamo. Jel, bako? Ona je WC radi gore. Ovaj gore. Ajde, nije ona. Neću, hoću gore. Ne radi, ne mreš otvoriti. Ja sam zaključala, ne mreš svakom se popišati. Jala lahat! Ne mreš, jesam, hajde vidi! Znači, ne mreš se svakom popišati! Kad bi ja tako bila, onda ne bi postajala ovdje. Jebem ti minutu tvoju, ti jebem! Oj, Bože, milosti! Haja, da nisam vaka, ne bi postajalo volan ovdje. Znači, ne mere se svako. Nema na jeziku, u dlake nijedna ne smita, jebi. Znači, WC pod ključem. Ne, mula se. Probaj. Ali vidiš, to je fino. Nekakvi su mi dolazili, jedan čovjek prišao, kaže, stani bako, oni na vratima. Pa koji si ti kurac, rekao, šta si? Da me uslika. Kaže da odnesem tvojim funčanima nazad. Nije izdala slika? Ne.
A kad bi ja tako... A ovdje je bolo njebeno. Ne može ono tebe slikava da te ne pita. E, nije pitalo. Pa ja mislim, ha, to ne ide. Pa šta ti kažem, stani kaže tude. Pa šta si ti koji kurac? Ja ni pet niše, sama. Ja se ne bavim ničega. Samo nogo zgar. I nije te ni sliko, jel da? Ne. Ne, ne. Nisi pitao, nisi pitao, hoćeš li prići vam Avliju. Nije to kulturno. Pa čudo da nije. Pa šta su radili zlmi? Sam bila momce, ne mereš se nagleda, Bog tu bio. Čobani bili. Joj, joj, joj. Joj, joj, joj. Draga moja baka. Nije mala zavezano, reći bila. Znam da nije. Vidio sam ja na slici, Boga mi. Vidim ja kaka si ti ljepotica, mislim lijepa si ti meni i sad. Vidiš samo... li ti sine? O, ti si ova lijeva ova. Imala sam i sad. O, šarena. Šarena, ja. Šarena, vidiš, nisi pa podali. Pa vidim da je šarena, ali kažem šarena majica na tebi. To je ta. A ono ti je sestra? Ono mi je sestra Jele. Gdje ste se ono slikale? Pa kurac ga znao, bolan oni, da, a ko bi nam zapovedi, bolan. Bog sam bilo zna mlado, to je bilo. A. Ja sam opet sebi nabrala, bolan. Da možeš posijati? Da, misli neko, ja sam Lina, nisam ja sine Lina. Znaš li? Jel one se sine moraju ušti u srći? Aha, sjeme. Vidiš? Ja vidim. E, ima još jednu još, e, vidiš, suvač. I ovdje je otvorena kesa, ovdje vatra ide iz Rene, eto. Mora biti na suhom tako, jel? Mora, sine. Ako ga zamotaš, dobit će vlagu i štaš od nja. Neće je proklijat. Ba ja. Ja, sve ima svoje. Ja. Pa vidiš što su uredne pašice. A. A. Pa ja u 10. mjesecu kad sam bio kod tebe, ja vidio sam kad ife žute se. Ih. Mogu misli kako je ljeti lijepo. Ih. Iz donju strane, iz gorinu, odavta. I sve sama ti. Sve sama ja i okopam i oplijem. Sam doje, pokosim i platim sine, ono, pokupim sjena za... Zapalim. Hm. Pa, bolan, umorila se tamo i zapojete i zapalila sine. Kad je ono ufatilo bama? Gori i zemlja, znaš da je bilo svoć. Ja, su. Ode gor uzbrdo, nanišo milicionir. O bajku doš, ja sam sjela, ja ne mogu ustati. Pa su lugasili, jesu? Pa ko će ugasiti, opet Bog ugasio. Najješ kiša možda, naišla i... Nije, sine, suva, zemlja gori. Oj, Bože. A, sve zlo i gori. I ti ovaj sad uputi neki pozdrav, poruku, nešto vezano. Sve nek pozdrave i nema šta. Ja znaju oni da ja nema rogu ići nikud. A ne da možeš... im dajem stvari, da im... Imaju više ne možeš ići nikuda, ali evo ja sam došao da te snimim, da evo, prenesemo pozdrave gledalci. Prinesu gledalce. Poruke, da bare pozdravlja, i ako mogu, neka nam doju, i eto. I kako ide onaj božićni pozdrav? Ja, sretan Božić. I malo drugačije se nešto kaže. I porođenje Isu. Kako je, Mene si našao. Mene si još farba. U svake boje. Da si ti meni zdrava i živa. Ne prima svaka boja za Isana moja. Ne možeš ti reci, ne možeš ti sa mnom tako. Čude da ne možeš. Za Ivana je mara boja. Pa ajde dovedi nekog da bi mi vode. Da noć. Na ovoj osami. Ja se ničega ne bojim, samo onog ozgora. Ne znam, pitao sam te prošli put, nemaš problem sa životinjama, ovim divljim. Ma kako, bolan! Nek proba ja noć. Ja dvi, tri zapjevam, odeš onih, bolan, za svojim putom.
Ti bi rekao, ima nekad 10 nas u kući. To, to grmi? Kad nemam puno posla, okrenem pjevač, ti bi rekao, šta je ovo koji je Bog? Hajde nam jednu za kraj, da prekinemo snimanje, za kraj nam zapjeva jednu. Koja ti padne na um? Zalu tata tvoj konji brani, što me nisi oženio lani. Upamti, nisi djeta, ti si sazrao momak. Nabaci jednu. I vjeruj da sam ti došao na... Kako se glavni ima i nude piti. Znam ja da ti hrane uvijek imaš. Znam, ali to ćemo, aj to ćemo kasnije. To ćemo kasnije. Solite se, jebite, pa ćete piti vodu, pa ćete bolje piti. Biće malo, malo stani, jel da je... Onako u nas moraš ići. Da te pitam ovo, reci mi, kako uspiješ izaći na kraj s novinarima? Na, lijepo. Kad mi se govori, govori. Kad mi se ne govori, alali usa materi, usa će mati. Svi. Znaš li ti, bako, da o tebi bruji cijela Bosna? Nama ja to, sine. A ja sam dobro, sine. Ja ni od koga ne tražim ni helera. Poznatija si nego bilo kakav političar, vjeruješ li mi? Nam ja. Vjerujem ja tebi. Tebi hvala što ti meni kažeš iskreno. A ja imam, ko će mi kao? Topi. Aj, ko... Umrijet ću ti, mlada, ostaće ti češalj pomada, češalj podaj mom draganu mladu, a pomadu mom Milanu dragu. Bako! Gdje si, bako? Gdje si, Bona? Evo me, gdje ste vi? Jesi me zaboravila? Je, nisam. Sigurno? Sigurno nisam. Moram te malo zagrlit. Šta ima, bako? Si mi dobro? Pa ja. Doktor Brada, jel? Jest, jest, vidiš kako ti znaš. A kako neću znaći. Šta ima? A ima šljiva. O majko, moja milosna. Ima šljiva, sine, ima svega. Znaš onda onu noć kad smo bili, kad je bila ti Jesmo, Gordana? Jesmo, znam, da ispratavate tamo gotov do vrta sug. Oj majko, moja. Znam ja to bolet. Pa rekao doć, pa kurac istina, nema. Nemoj ti. Šta kažeš? Teba ne joći nabijedit nema. Ko jebe Maru, zašto? E, sramota, bako, godinu dana se čini mi se nismo vidjeli. Pa jok. Znaš da sam ti bio ono pred Božić? Znam ja to, volam. Jesam ti rekla odmah. Kad si mi ispratila tamo ja. Do auta. Rekao je vaka bolesna, opet sam ga ispratila. Jesi. Tad je bila Gordana, čini mi se, i unuke. I... Ja. I morao sam malo doći da te vidim. Aj, čudo. Ako bude. Čudo. To je, da. Aj. Mare, evo daj. Naše bakije, poštovani gledalci. Kao što ste evo i mogli čuti, nismo se godinu i nešto dana vidjeli. Doduše, zadnji put kada sam bio, baku nisam snimao. Mada ona insistirala da se snimamo, ali vidio sam da je malo bila poslava, pa nismo definitivno snimali ništa, zato smo se lijepo družili. I ovo što baka kaže, da ispratila nas je baš, tad smo bili kolega i ja, do samog auta. Baka, ko baka? A baka je naša ko zmaj. Ja sam još gotov pola kace nabrala. Bere, šljive su rodile, jel da vidim da su mlašila rodile? Vidiš, sam. Oj, oće biti rakije, ko vodi? Ma ko vodi? Gledajte, osuni vide. Neće. Ima li ovdje ko peče baku rakiju? Nema. Moram je dati drugom dole. I ako da nije obećao, ne bi ni brala. Jebija, šta ću? Ja od nje jebija.
Da. Nakon čovjek će ispeći donit. Donese gotovu rakiju. Gotovo, a ja platim, kurac istinu. Pa dobro, nema džabe, ni stare babi. On ispeče rakiju, ti donese. Ja. Ja. I to se mora platiti. To se sve mora platiti, ni drva, jedno. Majko, su osobi napali zato što ima šljiva. Imaju sad, one sad lete, to je da Bog sačuva. Aha, da Bog lijepi zakon i eto. Jesi šta je dešavalo, bako? Ma eto, kazala sam ti šta je se dešavalo. Ja, ono što je za program. Ne valja to, ne valja. Ono što nije za programa, nećemo pričati. Ma nemoj ni priča, molim te. Bilo, aj, prošlo. Reći opet Mara. Ma da. Jebite ga. Poželio sam te, bako, Boga mi stvarno. Ja sam tebe, tebe nema. Ja gledala nemerovno moju staru govnu. Nemere više prikazivati. Ja. Bile u mene droljave pantole, bile u tebe. Kad smo se upoznali. Nije, bako, to je bilo, to je bilo kad sam ti bio prošle godine, čini mi se. Kad smo paščice jeli. Jest. Aha. Kad si ti me rekla da ti zašijem tu rupu na koljenu. Jebi ga. A znam ja, ti mi uvijek mi se lijepo uvijek ispričam. E, pa zato mi je čudo što te nema zadugo. Pa reko, mislim, bolesna sam, komu jebe mater. Ako krepam, ja ću reći da mi oprosti, ako mogla nazvat. Ti znaš, bako, da je tebi sve oprošteno. Ja, eto, zato ti kažem. Ja sam bila rada da vidite u životu, u svem. Sad ja rekao, mi se eto znamo toliko vremena. Pa ja, to je lijepo. Jes malo je sramota, to bago, je što lijepo, dugo nisam volan, došao. To je lijepo, to je divota. Zvao sam te, bako, nekoliko puta na telefon. Pa nemerovno malo govno, ne, i meni je se obotalio na telefon čovjeku. Pa nemere, jebi ga. Uj, dragane, jabuko sagrane, vrala bi te, ali mi ne damo me.